Ljudi u Ciglani, nećete povjerovati šta smo našli. Lego čikicu. Ali ne to samo, nego neki baci jebene ploče, daj da vam nađem jednu. Evo Uljana Djatlov. Maskara. Pičku ti jebem. Daj mi tu. Ček, ovo izgleda jako lijepo. Jebeš ga. Koliko daleko mislite da mogu da zafrljećem ploču? Daj meni. Ivane stani. Tebe. Šta tu još ima? Evo ćete da čujete tegla kako puca. Nije pukla, ček. Šta? Gačice. Gačice. Uj! Jebote, zašto? Hoćemo tamo je bolje se. Sjećaš kad smo se gađali kamenjima? Sjećam se, pogodili se mi koleno. To su bila najbolja vremena. Tada, kad smo se gađali kamenjima ovdje. Nigde ne beži. Ček da uzmem patiku. A danas ko ja imam kišle da skupim. Jebeš ti to. Buraz, ovo je sad vlogerka, Mostruganac, boja mi tako rekao. Baci. Pazi, stojiš na tegli. Zapravo je. Da. Vjerovatno neće nikad otići. Rudan. Ajde. Ujebote, zvučilo ko Minecraft staklo. Ovo je puno utre. Jebeno Minecraft. Evo Ivane, zato služi Ciglana. Da. Lepo izvadiš sve izlutile stvari. O, Buraz! Daj. Pivo! Nemoj, daj. Malo to, malo. Novce sam za prljači dole, jebem. Da. Nisam gej, ali Jake jebi me u glavu. Ajde idemo. Da beše idemo u... Idemo dole, da. Ali da je bunker? To je bunker. Pa recimo. Pa Buraz, to nije bunker, ovo je Grand Canyon. Grand Canyon. Mama, možemo da odemo do Grand Canyona? Ne, sine, imamo to u Keru. Grand Canyon. Pod navodnicima, Buraz, Fallout. Dobro, Ivane, snimamo vlog, ne gubiš se. Ne gubi se i uživaj. Ja da. Ja sam Ogiša sa kanala Ogiša FM, hvala. Zvala se pa. Aj sad ćemo, ja sam Novak. Dovoljno, znate meni. Zapratite me na trovu, ognje, nosim ulaz. E, tu se silazi. A daj da te snimam. Da. Daj. Samo drži. Ja sam prdio. Aj trčiš. Šta je to bilo? Životinje, čurke, ima svega ovdje. Gužob, hoći sledeći. Ivana, još ti? Aha. 100%. Vjerovatno. Idem ja. Samo ne znam kako će se i ja ići. Kako ćemo mi gore? Isto ovako. Imaš tamo je niže. Pazi, Ogi, aj ti sni.
tebe ti ja spast. Ognjene, Hm? stani tu, vidi. Tamo ćemo da idemo kad se budemo penjali gore. Znam bre. Zato što je niže, lakše. Aj skoči mi u krilo. Jebim ti veliko mater, pa. Evo kuraz jebeno. Evo kurac. Evo ti pa nas snimaj ti Regiću. Alo vidi jer A, prosa. fuj, mokro je. A što si to uradio? Nisam znao da ima Što nešto si u njemu. cigan? Nisam znao da ima nešto u tome. Poprsko si me skroz. Koji si cigan? Nisam ništa vidio. Snimaj ako padnemo, bit će monter. Nemaš. 100%. Ja imam na majicu, verovatno. Nemaš na Nemaš zapravo. Da, nemaš. Šok. What the same. What the same. Evo fel na odor. Ajde Ivankoviću, možeš ti to. Jebote kako cool izgleda odavde. Snage nije gol. Znam. Vidi Air Force. Ali nije Air Force, nego Air Force. Air Force. Air Force. Air Force, Ivane, ne Force. Živ si. Ali gledaj kako izgleda cool, okreni se, vidi kako cool. Nemaš ništa bre. Aj noći, trči dole. Skoči mi u ruke. Pa kako je cool, vidi ovo. Aj ide da stanem pored onoga. Ujebote. Pored čega? Ostrogan. Kako cool izgleda. Ali iskreno izgleda kao da smo u Grand Canyonu. Pa jesmo. Mama, možemo da odemo u Ameriku da vidimo Grand Canyon. Ne sine, imamo ovdje u Keru. Evo ga Grand Canyon u Keru. Ha? Hoćemo da pecimo ribe. Ima zmije, da znate. Ozbiljno? Pa ima. Pa ne postoji, nema otrovnice u Srbiji. Da. Može jedino biološka da bude. Poskok isto može. To ima ovdje. Šta je poskok? Zmija koja može da skoči. Jebote. Može ti jedan mater tako da skoči. Aj, tražim zmije. Da, Ivane, molim te. Zmija ham. Da, buraz, evo trčim. Prlja Veljko je, budi led. O! Nisam ni skonto. Outfit check. Vidi, ovdje nema. Ajde da ga šibnem jedan. Aj, Outfit super, check. ko to? Ej, nemoj. Znači, da vidimo, gledajte. Alo, snimi Ognjene. Ajs. Ujebote. Nemoj, pašće. Samo pravi Nemoj, ajs, pusti vidi ga. ga, vidi ga. Pusti to. Samo pravi ajs, ajmo, dajmo. Evo ti. Ajde, I'm the best rapper in Canada. Stani da skočim dole, pa ću da te snimim. Ognjene, uzmi ovo sranje. Ja, samo čekam da me zovu iz Gigatrona. Što? Šta si naručio? Mikrofon i nešto HDMI u VGA. Koji mikrofon? Neki mali, 200 dinara, 300. Evo. Gubica mikrofon. A, to za vlogove? Ne. Generalno da samo ima mikrofon koji nije shitbox. Ima se ispod kamene, pored kamene. Dobro, nemoj da čekam. Da, buraz znao. Ognjene, hvala ti. Aj, što si me doveo tu, nikad nisam bio baš je zabavno. Aha, hoćeš da se ratujemo? Ja sam zvala, polomio se bilo. Vidi, pa ovdje uvijek Aha, hoćete da se ratujemo kasnije? Kamen, možeš se gađamo kamenjima? Posle. Što? Zato što ovdje ne isto vjekoveć da u neko veći specijal. Da, to ti kažem. Ali ono je bilo najbolje kad smo ratovali pa smo menjali. Kao, išli smo na jedan sajt, pa na drugi sajt, pa na treći sajt. To je bilo najbolje. Kao Da. razmišljali smo. Buraz, jeben World War 3. Bukvalno je bilo kao World War. Jebeno Call of Duty. Šta si rekao? Ja idemo do gnezda. Skoro 4 sata. Kog gnezda? Onog tamo na drvu. Tamo na drvetu. Da. Aj, buraz, trčim. Ovdje ne. Daj tebi da testiramo. Ajs. Ovo ti sprljao. Imaš traku na kičmi. Čekaj, ja ću. Ovdje je prljavo i ovdje je sve. Daj. Stvarno si mi prljao belu majku. A buraz, samo imaš jednu tačku. Izgleda kao govno da ti se posralo. Ivane slavno malo. Pa da, hoću morat oprat. Neće. Imaš uglavnom dvije. A jesi lepo vidiš, lepo. Da, vidiš se da je. Vidi sam jedna tačka. Jednu tačku. Ono ko znaš šta ima onim. Koliko moram. A znaš da si
Čekaj, kaži. A me svrbi okice. Šta ćeš? Ej, ima sist. Gnezdo gore. Ej, ima sist, buraz. Oj, mamu, da se popne na drvo. Ne. Ne, izužuljeti se sad. Ali ajde ko prije, ono. Ajde, idi. Aj, hoće neko sa mnom, već hoće sa mnom frisbee. One ploče. Ne, onaj frisbee, baš bukvalan. Dođi, Veljko, A. evo ti ga tamo. Vidim. Neka, aj ti dođi do nas. Bura žito. Oj, Alija, nešto. Nešto. A kako ide pesma? Nema više turskih pita od bosanskog zlatnog žita. Ajmo mi trsku, Veljko. Da možemo mi. Dobro. Ček. Znate farmeri da ono koriste trske kod cigarete? Au, da drže ust. Ovaj vrt koristiš, dođi. Jeda. Ne, dođi vama, evo ti. Evo ti, Ragić. Jebi ga. Pa vidiš već je onako 1, 2, 3. Evo. Idemo da bombardujemo decu. Tamo sam vidio nešto. Već jednu modricu zaradio. Kako? Cigla me pogodila. Kad? Baš mogu svi, baš hoću da ovdje ima divlji svinja. Mogu da polovim tebe, Vidiš Veljko. to neko hoda. Ne. Da, Pa da, ima. Aha. a videli smo neki dan. Neki dan sam vidjeli azilanta nekog koji je. E, ja sam sa Filipom tu jednom vidio migrante tamo. Gde? Tamo. Pa ima ih. Tu se špricaju. Pa da znam. Ono vidi već 3 modrice, 4. Jebote, kakve modrice. Mogu se sad ponek paditi. Ajde da odemo do drugog kraja. Hoćete? Nikad nisam bio do... Idemo okolo, tamo ima dobri stvari. Ko zna što tamo ima? Da, buraz, nađemo jeben Nintendo. Tamo imaš bajmo. Mali. Ako znam cijelo. Ajde. Buraz, znaš se nađemo u podu jebeno 3 evra. Zašto nađemo nešto istorijsko zaradu milijone? Što puže? Šta se pužu ima? Nego ti ko da Kinezi dolaze tu jedu. Možda je istina. Kako? A čekaj kako su oni stikli. Do de? I ko? Pa, tu vidi ga. Koliki je? Oj, da te snij. Au! Rask. Odnoja mi se pak žinu. A kreni se ka kameri. Noć uzmi ga za tu. Pazi, ja ću ga. Ovo je preći. Kamenčiju, buraz. O, buraz je... Ruke kao Titanic. Aj, uhvati ga za struka, je. Ali moraš iza mene! Aj, ja ću ga hvatat za struku. Hvati me lepe tu. Ej, sad se odnese... Sad se... Veljko baci, ti te muziku pozadi. Da. E, ali sad se onog sinka koji sam poslao, ona žena... I onda... What the fuck, kako je to? Ne, ide Titanic muzika, real recognizes real piše iznad i ona žena izvadi cev. Da, jebote, kamperovanje. Koliko je satića? Te brat, tu ti samo treba jedan upaljač. Sadilo ti ozbiljno te dosadilo. To me bilo, Pa vidiš, već su namestili setup. O, tu stoji već 4 godine. Ispod ovog imaju zmiju, hoćemo da pogledamo. Nema ništa tu više. Ima ovdje. Aj se kladi na to. Hoćemo ići tamo gore. Ajde. Idemo tamo okolo, da vidimo šta ima stvari. Gore ima dosta Aj stvari. prvo tamo nikad nisam bio. Nisam ni ja, ajde. Aj. Nema tamo ništa. E, morat ćemo kasnije uraditi thumbnail pic. Aj, Ognjen, ja sam zaključio skuter, ali tako? Da, jesi. To su mi već ukrali jednom bajsu. Jebeno Alzheimer's, buraz, Šta si jesi. ti ostavio u skuteru? Šta si ostavio one Nije pregranice? bitno šta je ostavio, nego skuter. Da, jebote. Pa dobro, Ko, ali šta si kao ostavio? Tvoju loptu i
moj duć. U pregradi. Ne u pregradi. U onaj ti tamo kod Molara, to ti pričam. Ali neće ti u skuter ključu. Hoću ukrasti. Ne može, pa znaš da ima blokadu. Pa da. Šta podignu traktor? Ne mogu. Nema tamo stvari puno. Hoću da vidim. Da. Ko je pisao po tom krao? Podmazivao. Pišanje sranje podmazivao. Šta? Sa čim su podmazivali? Nutelom. Iz analnog otvora. A u buraz, ja bi to htjela jedno. Analitični otvor. To mi toliko famous zvuči. Famous? Si rekao? Da. To znači... Poznato. Da. Al, Dobro istino pobjega ukori da te kažu, ja mogu ništa ne mislim. ali famous se koristi poznat objekat. Mogu li upaliti nožice na oči? A poznato na engleskom se kaže familiar. Familiar si teo da Koji kažeš. kradu, znaju. Flaša i to otopljena. Otopljen mi Što je kurac. tu sve otopljeno? To ti je bio požar. Stvarno. Kad? Davno. Ma, znači ovo je sve većina... Ko zna od kad je ovaj Lego mogu ga prodati za milione? Buraz izgulaj. Kako je pluga, tako nešto. Zato i volim da sam... Evo, ćeš ti malo Ivane da snimaš? Ne znam ja. Samo utakneš prstu u ovaj kurac. Au! Da snimam neke filmiće, a ne Leva ruka i utakni. u kurac. Pazi da ti se ne vidi prst. Utakni u... Koji si prst utako? Ovaj prst. Utakneš u rupu, da. Djeco, znači sada učite kako se šiba nigeri. Evo, šibaj ga pobego niger. Ja sam navikla na kopljive. Pa onda uđu kopljive. A, jebem ti majku, nešto mi upalo. Ono čaj si izi dole da snimiš prijenta. Snimio sam ga, ja mislim. Ajmo. Neću. Sve što radiš, znaš samo da ugaziš. Tamo, ti iza planina. Iza planina. Gdje ćemo? Gde? Hajdemo nazad polako. Hajde. Bratu. Tamo preko puta od njive. Preko puta njive, tamo ima jedan dugačak put. Od Vitoroga do... Vitorog ti ovdje, brate. Hoće jednu glupu foru. Vitorog ti ovdje. Da znam, ali put je od Vitoroga testa. Zgrada tamo do Bubljaka. I Regiću išao bi samo na Bikovo jedan dan. Aj kad? Ajde. Ne znam, jebem li ga. Kako? Prošao je tvojom bratu rođendan. Pa danas mu je. Pa da li je još prošao? Ne, tek će mu treba doći drugari danas. I ja. Ja ne čekam svoj rođendan. Zašto mi idemo ovim putem kad idemo tamo? Pa ne Zato što znam. nam- Au. Stvarno, jebote idemo na nebo. Da, zato što nije. Vidi! O, buraz. Nije kućište, televizor. Televizor jebote. Daj thumbnail. Pa Veljko, Veljko puši. thumbnail, ajde. Daj. Stavi MTV Crips. Čekaj da daj. Ajde, puže. Daj da snimi ja. Au, moje okice. Snimio sam ga, ajmo. Ko zna šta je? Znači, lepo snimaj, ne snimat sebe kako hodaš. Ko zna kakve smo mi sad bolesti? Znači, treba da budeš iza, daj meni da snimam, meni nije Koji teško. kanal? Nije. Pa budi iza nas. Ognjen, Novak ili ja? Aj, pičite, Veljko, piči. Jebeš da sad, buraz, znaš sam tebi. Video ovu matičnu, buraz, vidi, odi. Daj da snimi matičnu. Vidite, matična iz 1990-ih. 1980. Bilo je tu. Neki 90 ima susti zelene. Ognjene, koji kurac ideš tamo? Jebeno se krenula vatru, vraćaj pa meni. Aj, idemo na njivu, ali idemo tamo gdje nije trava. Trava. A to ti je ugaone, tako, deo ugaone. Oj, zimi noće. Čekaj. Šta je to? Ricky Morty majica. Ajde da se
Na kolena Veljko. Noče. Zabranjeno je pokazivati pupak na YouTube. Stvarno? A, sve se gasi. Pupak odmah ti gasi kanal. No šeri, vidi. Izvolite jaje. Ništa Alo. da Tiragiću. Pokažeš pupak, gasi ti kanal. Vidi, jaje smo našli. Ozbiljno. Ajde vidim. Jaje. Šta je? To nije obično jaje. To je migrantsko jaje, burz. Migrant izlao jaje. Danas je Uskrs. Ne, danas je Sveti petak. Sveta petka. Veliki. Veliki petak, jebem u materi. Jaje Ogljene. To je od Uskra. Idem na Stoga si ti katolički izašao Ogljene. Ovo je prvo jaje koje... Bob the Builder. Koliki vetar, jebo me otac. Vidi, Veljko, evo ti ovo puši. Daj da snimam. A? Daj mi da snimam. Što? Zato. Jebo to, mi Ne. smo na ligici, ja panem trkotina. Da? Aj budi. Pogledaj. Može da snimam. Daj da snimam. Čekajmo dole, ajde siđemo dole. Pazite. Gledaj kad te... Samo će fora da budeš da piva kvalitetama. Pa kad ja krenem i vi stojite u mestu i jete gona. Pa daj mi onda Aj telefon. beži ti Veljko, ti ne znaš da snimaš. Evo ja imam kanal sa 250 snimka. Ali njegova je. Zato imaš 3 followera. I 28. Hoćete ja malo da... Ajde, idite napred. Napred idite. Ivan je umro. A da te ljubim da se živim opet. Kao krv. Kao krvio. Aj, Hitla. Čekaj nože. Ima jedan lik. Ajde da se slikamo. Aj, Hitla. Aj, čekaj. Ne, aj se na vrhu. Meni jebe ovaj komarac. Jebete li? A najče mogu bi. Dođite u jebetel. Zašto da vas jebu drugi, kada možemo mi? Nemoj davati Veljku! Opro sam ko skler. Daj meni, alo, daj meni. Mi dogi, nemaš. Okej, kontam, ali uzmi ako želiš. Vidi, šut. Tako se kaže za puno kamenja, valjda. Ja bi ko nazvao cilj. A Se gađamo, molim vas, za moj ljubav. kamenjima? Kasnije, evo, gledaj, da se svačamo što nađemo na predu. Stolica! Au! Nešto me bolo u nogu. Hoćete petarde da donesem? Lupam, uzmeš flašu, staviš. Gde ste našli stolicu? Oh, what the fuck? Ali nemojte mrdati. Ivane, nemoj mrdati. I ja tvoju. Ja sam učio da speedrunam ciglanu. Ti si krpeljku. Ajde Ivan, sedi. Ajde. Hoćeš se prevrnuti tako ja šetam. Au! Nešto mi ušlo u patiku i ubija me. A Veljko hoda ko neka čurka, digo ruke. Sedi Ivane. Ajde srolo. Neću. Tiragiću, aj sedneš. Nema Veljko, vidi kako buleštini. Renault Logan. Logan Paul. Alo, vidi kako A da ti... ima tamo. Ajde da pa... Ne tamo. To su sve
dajte ovo. A onda sam... Koprive. Cigan! A jebote, duva vetar. Duva vetar, ljudi, ništa ne čujete! Duva vetar, ljudi! Duva jače nego što ja duvam. Aj, Hitler! Odgledaj majicu za Daško. Aj, Hitler! Jebote. Kako je pinoć. Kaj je retard? Eno kupatilo! Eno pola kupatila vamo! Tu! Ajde, idemo tamo! Me jebe skopali. Ljudi, mesti narezak. Ja mislim da ovo iz rata. Pogledaj datum. Konzerva usitnjenog mesa. Odamo na kupljen prodajem. Nema datuma. Daj vidim. Pusti. Znam. Čekaj, Veljko, pusti. Sprženji datum. Datume. Datum je tu ili gore, ali... A izvadiš ovo, Veljko. Ne znam šta je. Evo, izvadi to. Možeš nekako pod uglom. Jako je žećava pa trebam kašljava. Da. Nema datuma. Gde ćeš? Ide? Banko ide. Lako noć noće. Vidi branik. Znate što znači šajse na neučban? Zakupanje, ne znam. Sranje. On samo psovke uči, brate. Jebi ga sad. Cvet. Urez. O jebe. Ovo su kvalitetne neke pločice. Ovo je klizao. On klizi stvarno. Jako. Suha bljet! Vidi. Ne jebat tatice. Ove pločice su jako lepe sad. Jesu. Ja ću ukrsti, otiću kući. Jako jebet klizao, ček skloni se na očiću. A ne. On pada. Tiragiću, daj ruku Tiragiću. Crvena glava. Znaš kako mi crvena glava? Osloni se na tu cev i dođi vamo. Vidi odžak. Višaku juzu. Ja čujem neku decu onamo. Rekao sam ti da je klizao. Čekaj, provjeri da si zoomirao. Nisam. Dobro. Znaš da samo ima 2% zoom. Dobro. 2 puta zoom. Super od tebe. A Ivane, ali bi te sad gurno u tom šorcu u koprive. Nemaš pojma. Pa Vidi. već si ispred. Gle, znaš kako bi izgore ovde. Sine. A pogledaj mi noge jebote. Pa šta? Sve su od... Stinaš u šorcu. Piše ti Veljko Tire, VT na nozi bude za strana s bojim i tako radi. Ostrogo. Nemoj zajebavati. Ljudi, koprive. Možda ovo weed jebote, kurac. Nije koprivan. Aj, Idi uhvati. Pa idi uhvati pa vidi da li je vid onda. Kako ćemo proći? Gušter! tu levo ide. Gde je? Kako? Čekaj, tu je negdje prošlo. Gušter. Gušter ja polako Ima gušter, alo. Okej, boli me kurči. Levo idemo, da ne otičemo. I ugle koliko mrava. Da ne pođem. Znaš koliko ih je? Da su. Možda prodati za nogu. Mislim da chill možemo proći vamo. Ivane, ja samo čujem kako ti lomiš noge. Bukvalno Veljko, sad si video broj koliko je puta Ivana rekao, au. Haj Hitla. Avion! Veljko, pogodite s nama. Eno nam školica. Zoomirat ću na školicu. Mada nema kurca od toga, ali... Danas sunčano. Eno nam je biti. Ajmo polako, ja ću to da budem. Ivane, nemoj baciti to ispred nas. Baci iza. Jebo me, ima sistem. Aj daj sad Ivanu da snima. Gle ovo. Kuti od petardi, ja mislim. U Magnum jebote. Ivane, Magnum. Daj da vidim.
12 komada Magnum. Ali ne snimaš nas, ti snimaš i te. Snimam vas. Sad sam, bukvalno sam snimao. Prvo tako lepa livada. Ne vidi. Naoče, Pa da. jeste. Si to po buraz. Šta ti piše na majku? Laptop. Ti Ragiću laptop. Da, vidi ovo. Naj da ga lomiš, naj da ga A lomiš. zajebavam se buraz. Htio sam ja da ga uzmem za sebe. Da igra Minecraft. Ja, buraz jam. Jebeno. To je za... bunker za mrave. E, tu smo se mi gađali. Ja sam vidio neki rap tamo nešto. Ti Ragiću, eno drvo gdje smo stojali. Da, seći se. Idem da pišem. Idem ja na... Ti Ragiću, idem ja do tog kamena. Vidio sam u volku, pa copču volano pre. Ozbiljno. Ozbiljan sam jebote. Neka životinja, ono sve 4, neka veća volka. Dobro. Znači kamen. Kamen u ruke. Pusti ga da piše, novače, jebote. Malo sam i gaće, uzeo sam brata. Od brata u gaće. Ali znaš kako je išlo u stranu, jebote. Vetar, ti Ragiću, i to postoji. Opet Ivan. Koliko mislite da će biti teko ako se izderem Allah? Ajde, izderi se. Allah! Ne, da vetar. Uj. Ušam da umrem. Evo onaj stepenik, sjeća se da je bio komad stepenika. Da, to je ovdje. To je tu smo mi blejali, jel tako, kod ovog drveta? Neko, ovdje je nam bila radna baza, sjeća se. Gdje smo blejali? Tu. Ne, gore još. Ovo, koti su mravi, beži od Ovdje. Znaš, koti su ovdje crko, brate. Tu smo blejali. Ti Ragiću. Pa moguće da je neko razbio glavu. Jednom smo vidjeli neki tu nešto kopaju. A, ovo ogromni pauci. Ajde, kakvi pauci. Hoćete da se gađamo? Neću, ne. Gdje je krv noć? A Veljko taman teo da vidi glavu od sebe. Ajde, izblejim ovdje, ko u stara dobra vremena, ti Ragiću. Ne mogu da blejim sutra. Vidi, vodka. Vodka? Da. Šta? Već je 5. Podvini sato dole. Davačke. Daj mi. Evo ti. Au, pa jebe mu mater. 3,50. Okej, daj. Nastav voda. Da. Ne ispauzirao, zar ne? Kako se sad snima, u koju stranu, ovako ili ovako? Ovako. Okej. A mogu i da flipam u editovanju. Da, hoćeš razbit flašu? Eno ti flaša, ej, uzmi pa razbije. Evo ti to još jedna, uzmi razbije. Ovo se klima koliko ja znam. Da. Ne, ovaj se klima. I ovaj se klima isto. Aj razbije. Ne, iza ti Ragiću. Iza. Ne gađat ću Ivana. Nemoj ga gađati, baci malo. Gađat ću tamo dole. Aj. Puklo je. Minecraft glass. Ovo se mrda? Ne mrda se, what the fuck. Aj vamo. Ovdje ima dosta stvari da se razbija. Ovdje. Razdvojili smo se. Ne znam zašto. Ti Ragić i ja idemo zajedno. What the fuck, koliko je ovo staro u pičku materinu. Ja sam imao istu takvu, naš sam. Koliko je ovo staro. 2011. To je staro. Malo. O, tako se ne puca boca, daj mi ti to. Koliko stara boca od kole. Ajde, fokusiraj se na bocu. Ček, daj ja da razbijem samo malo. Hoćeš snimat? Da. Aj snimi. Na glavačke. Ček. Nije se razbilo. Aj, možda ja snimam. A ja ću malo opet.
koliko je veliko buraz izgleda. Smijem da puknem, molim te. za Ne, moje ovo ljubav. nema. Ovo stimi, buraz, ovo je jako staro. Ček, ime i boce registrovano nešto znači. Ček, datum. Nema datum. Jebeš ti to onda. Ajde, pazi. Ali uglavnom, ja nikad u životu nisam vidio staklenu bocu. Ja jesam, pio sam jednom iz nje. Iz te velike. Ne iz manje one koje smo razbili. Ali ne takve, ne sa belim, nego sa ambalažom, tako? Bez ambalaže. Staklena bez ambalaže i ono beli tekst. Popio sam, očistio sam zapravo bocu, a mama mi je oduzela. Pa Veljko, tu je pukla, možeš da se povrediš. Da se rasećem, da crknem, ja sam... može. O, buraz, vidi staklo. Nije htjelo da pukne, ček. Da uradi Minecraft. Pazi. Isto iz Minecrafta. Nije isto. Napraviš svoj texture pack kako ti imaš tako real life. I Skeniramo ovo staklo. Aha, ček, ajde da uradimo opet. To će biti jebeno mač zvuk kad ga vadiš. Aj. Vidi ovo. Neće da pukne. Pičku. Šta si Kenja nova? Ne, ja ću puknem. No rat. No rat, no bitches. No retard, no bitch. Snitches get stitches. Znate za to? Na Petrov, da sve tamo vrati. Ozbiljno kad? Evo. Zelena zgrada. Tamo Europetrol. Dragiću, dođi, snimi ovo. Mislim, uzmi audio. Ne ovako. Čekaj, nemoj, stani. Snimaš? Snimam. Ozbiljne? To vam To su bile kao neke kuće, zato ima ovoliko betona. Milion kilobajta bura snimam. To je 37 minutica. Lijevo. E. Nemo, šesti, B, lijevo. Čujte Minecraft. Pazite. Ne na put. Okej. Stvari tu ne. A on neće znati kako da pasim. Čuli dovoljno slično, jebeš ti to. Jest. Reci da su ti jebali migranti. Hoćete peške da odemo tamo do... A sjednemo do- kod euro. Ima kluba. Zato ja sam jedno bio... Story time! Jedno sam bio u Petrolu da pokupim nešto za mamu Coca-Cola. Zato što skupljamo bodove da kupimo tiganj. I ja sam došao tamo i čika mi kaže, evo šta si sad zaboravio? I onda sam pitao na što mislite? I onda rekao, nisi ti malo pre bio tu? I onda sam rekao, ne. I onda kaže, okej. I onda sam kupio Coca-Colu. Tu si bio na Petrolu? Da, tu na Petroli. Koji dan? Prekjuče? U ponedjeljak. Uletalo me nešto uče. Ne mogu da verujem da postoji neko ko izgleda relativno slično ko ja. Te brati si jedini na svetu koji ima toliko prljavu facu. Šalim se. ja sam- Michael Reeves. Znate za njega? On pravi A jeste, robote. on je bio u Europetrolu. Ali ne govorim u Europetroli. On je Amerikanac, ali znaš kako ima šugava faca. U starim snimcima belac iz Kalifornije. U ovim snimcima zacrnela mu faca od šugavosti. Veljko, ono sprdi, jebate. Anina kuća je veća od tvoje ti Možda Čini ovo ti nije se. sjela njega. Ovo iza su to nagradili si, ja ti kažem. Da. Pogledaj ispod krova. Evo znam ti već. telo. Ovo je korsnje kod tebe ako mi zove. Da, ajde, samo da vidim u ulici da li je stigao. Šta kaže nama? Šta te nazvala? Dotle smeš.
Okej, Čale mi nije stigo kući i Europet i Giga. Pa koliko je sad? Ali Gigatron treba da te zovu, jesi ostavio broj? Jesam, Zvaćete. sve podatke. Sad 3 minuta po 4. A koliko si naručio? Šta si sve naručio? Mikrofon? I HDMI u VGA da mogu da igram Xbox, da ne menjam HDMI svaki minut. Znači možeš tehnički da alt tabuješ. Pa, Tako nekako. ne da alt-tabujem, nego da prisnem dugme na monitoru da mi mijenja to. Znači, HDMI i VGA. Da. Zašto? Da, maj sliku to kad dođe. Ja znam samo Ne znaš šta je HDMI? a znam HDMI je onaj, znam šta. Ja sam video signal i VGA se koristi od ja bih rekao 2005. Pa idem nešto da kupim moja produktoviću. Koliko para imaš? 200. Možeš kupiti Coca-Cola 2 litre. Ne, možeš kupiti onaj Ivi, ne Ivi, nego ono, a ne bi ništa. Marinda! Ne, nije Marinda, nego Mirinda, pardon. Miranda. Jako, ne, nije to, ne Mirinda, nego kako se Fanta. Koka. Nije Kok. malo, jako malo i 40 dinara košta. Garanti onaj buć sokić. Buc, kada me buđi. Otići kući da pijem nešto, željam se. Kupit ću. Možete doći kod mene, Ako Buras. nisi gadljiv, možeš iz aviona. Aj, Buras, popito. Može natakneš u bujdu, počne da... Smirite se, budite dobro. Okej, tatice. Znaš sad mi ispod novih jedinih 10 dinara. Čučko da je Filip tu došao. Tako da je malo. Đole, man. Se stignu s ovim, isto se. Dobar dan. O, ja volim miris goriva. Samo to igra. Dobar dan. Dobar dan. Koji sok ovdje? Ja. Još 6 prosti. Pustinje. Dobar dan, Bibli. Jelen pivo. Šalim Evo se. ga, Jupi ovaj, ali mali. Jupi. Koliko Janu? Ne. Koliko to? 1,5 litra. A 2 litre Da. košta 209. Opi, tuko je 1,5 litra zato što... Olu, bit ćeš žedniji od nje posle. A Janu ću. Uzmi 2 vode, Buraz, Jana. Evo ti Rosa Jupi. nije dobro. Uzmi. od Jupija ti je Čekaj, žednije. pazi. Jupi 2 litre. Jana, limun. Aj, otvori, tamo izvadi, ako vi uveći. Nije ti bolje ova Jana? Limun, menta. Ne. Aqua Viva. Ovo. Koliko dinara? Pomoć kupit ćeš druga za ti. Malo se zafrkavam. Super, Buraz. A 12. A ne sada. Izvinite. A ja sam mislio da sam to ja. Bit 69 gigabajta. U Europetrol, onaj, kako se zove? Na pumpi. Na pumpi. Kjer, da, s ognjenom, veljkom i novopac. I mama, idemo mi, Jana, po donacijom, toliko staro Lego figuricu, možda se može prodati za 1000 dinara. Ajde, Možeš mi pokazati tu figuru ako si je podneo? Hajde. Gas. Ko je? Neki vojnik, gdje Vijetnam. je vijetnamski vojnik? Pa Vatikan je napadao. Evo, učeni Vatikan vijek. vidi. Koliko je stara. Mogu da vidim? Izbliže. Nećeš ti ukras. Ne možeš ako ne platiš nešto. Aj thumbnail pik ovako, ček. Ne vidite sve od šake. Da, vidi mi nokat, Buraz. Super. Osrgona ti bojan bi bio razočaran, evo ovako ću. Ti znaš ko je taj lik? Ne. Jebi ga zapravo.
Evo nas, mi smo alkoholičari, slučajno sam ugasio snimak. Nisam gadila, ne volim. Rossi ima neki hladno. Mogu da probam? Jeste. Bolje Janu onu s limunom. Drži. Da se uzela. Možeš ti malo da snimaš ako hoćeš. Vidi ga. Trosmi po sebi. Vidimo. Trosmi. Odemo do mene, uzmemo, stavimo. Jebem ti mater, vidi ko su velik prosim. Sad da Stavimo probam. Drži. CD9 unutra. Drži. Baš? Imaš? Neko me zove. Ko? Pa ne znam. A je, ja se stresiram kad će mi doći Novak ja mislim. Gigi. Sprogovan Pajić. Alo. Kuba Europet. Kuba da Europetroli. Sa Tiragićem i Ivanom. Ivane, pogledaj iza sebe. Da, a gdje si ti? Gdje u parku? U Keru? Kod Anabela u parku? Ja neću tamo ići. Ja neću ići na proživku danas, ne idem se. Ne. Tamo tek neću ići cijelu letu, bukvalno ne. Ulaz Morčina. A me boli kičma. Neću, ne, nije do para, nego kao smorje. Ajde se premestimo na drugi sto, mi smo tu izlili. Pa eto, ali neću ni tamo, ima puno Koga cigana, jebe? a trebamo se u subotu lemat s ovima, pa neću. Ma znam, nego kao... Pa neću ni ja. Neću sigurno ići. E, kad smo sad za stolom? Ja ću otići da vidim, ali neću da odem da se fajtam. S telefon. Ali mi je prljava I to što trener, kako kažeš. da sam drko. Čekaj da im pokažemo malo bolje ovo. Da, bura, stavit ćemo jebeno ono. Bukvalno smo našli nekog ratnika iz Vijetnama. Čekaj, šta mu je ta faca? To nije Lego. Jeste, Lego je. Držao. Čekaj. Da li je Lego, sad čekaj. Ovo je stara faca, verovatno, od Lega, jako stara. Mogu da vidim? faca od Lega. Daj mi. Ali imaju razne face. Ima jedan način da se provjeri da li je nešto Lego. Halo. U Vijetnamu. Ovo nije Lego. Europetrol. Ovo nije Lego. A tej da ti spojim. Aj, čao. Ne, na onoj u Keru Europetrol. U onoj Ker Europetrol. Keru, Europetrol je bogotac. Keru. Onaj, A šta je ovo ako nije Lego? Na Palić bi otišao. pa ali tako ne izgledaju noge na Lego likuši. Možda je jako stari. Dobio sam poruku. To su ja dobio. Lego, ne, nisi buraz. AliExpress. Just landed. Recommended for you. Bulletproof armor. A? Ali jebeno buraz. Recommended for you bulletproof armor. Vest. 4 pieces. Kako se zoveš? Tiragić? Ne, Carina Veljko. Mislim bez E. Znate da, ako stavite ime na Carina Veljko na Instagramu ili varijacija tako nečeg, dobit ćete ban. Instant. Ozbiljno. Daj! Znači, ja Pa sam šta si radio, Slavo Prnić? Ne znam, buraz, nisam koristio sajt 2 godine, daju mi IP ban. I onda uzmem Zarin telefon, povezan sa VPN-om, promenim njeno ime na akauntu sa Zara Tiragić na Carina Veljko. Dobijem ban. Aj, hoćeš? Ajde, A neću da nisam debil. napravi nov nalog neki, kao Nemam internet. ahovabrigarda.png nešto. Prestani davati svima moj broj, kaže Saško. Ti nikom nisi dao njen broj. Zar ne? Saša, ne Saška. Saša? Da, Saška. Da. A ja sam mislio da to mačka, ne, to samo podspano. Da, ja baš gledam. Ko Mogu da zna vidim je Vijetnam ovo? ratnika? Daj, zašto nije Lego, vidi. Čekaj. Gledaj sad kad ti padne. Skinem glavu i nema ovo tu Pa je pjeva. Lego ne vredi ti da. Da. A možda i jesam. Samo malo. Moguće
će da je staro. Kako je ne moguće da je staro? Mogu da... Imaš ti beskonačno netan, zar ne? Jeste Lego je. Kako? Ima i ruku otke. A Buras koristi samo Google reverse image search. Ne znam. Kako? Daj mi, drži ovo sranje. Koji ti je pin? Diktiraj na snimku. 1. 1. 1. 4 jedinice. Ko moje ocene u školi. Samo ako hoćeš utakni sa levom rukom ovaj prst. Pored srednjeg. Neš? To ti je leva ruka. Čekaj. A ne, nego nisam se uopšte slušala. Eto vidiš, sad. Da, zaboravio sam više, nema što. Ti Rigiću, ćemo ići ti ja u park biciklom. U stvari peška. Ne znam. Ti imaš Google na ovome? Koliko sati? Da. Našao sam ga. O, 4 neću. Minici stari. Salmonella, šta ti Google? Pa, htio sam da pokažem Novak, jer... Uspevaš? Naš sam, otkrite ga, pretražujte pomoć kamere. Dozvoli. Vidiš? Prnosi! Jebe mu Jebeš ga jake. sad, Buras, pio sam rosu. Ovo jako mi je. Jebe Norti. Više nije. Lego. Lego! Našao sam ga. Da vidim. Ali je knock-off. Lego je. Aj proveri cenu, Veljko. Ajde Da. proveri cenu. Na kom sajtu? Shopee.vi. Aj u svetu. Sve ima jebate. Dobijam rezultate da je knock-off, znaš? Na Redditu. Grabi dolar rama knock-off Lego. Izgleda jako slično kao ovom. eBay! Znaš sam na eBayu. Ajde, samo pogledaj. A ne bi negdje gdje je jeftini sajt kao da ne prodavaju, kao Ne, na daš... eBayu. Neću da... 379 funti britanskih. To nije taj. Jeste, dovoljno je sličan. Ček, ne pogrešna slika. What the fuck? Tu izgleda ako jeben narkos. Viš? Verovatno mi je odšlo na to. Aj pogledaj. Evo ti čale, ti Rigiću, evo ti čale, jebote. Dobar dan. Doran. Dobar dan. Tata. Druži se sa drugarima, mama zna. Ćao. I sad nema ništa više od tog Gigatrona. Gigatrona. Šta čale, ne zna da si naručio? Ozbiljno, evo. Ne zna da si naručio. Da. Lijepo, to šti. A mami si rekao? Ne bure, samo u WC-u sam rekao. Nikome nisi rekao da ćeš naručiti nešto. Zašto on sad otišao? Da. Ne, sad će doći. Oni dostavio, naručio sam petak, verovatno će stići utorak. On radi utorkom. Uvijek se našao. A jesi našao? What the fuck, Buraz? To je... Isti! Alo? Gledaju koliko mu vredi. Al ne verujem da ovo liko vredi, ali vidi, istu figuru smo našli. Daj tvoj da vidim. Moj nije isti. Gde je? Šta? Figurica. Tebe jebote. Daj mi Uzeo si ga figuricu. u džep. Nisam ga uskočila. Onda da je. Ma koliko košta i ona onda? Ne znam, a nije to ta. Koliko? Dinara. Evra. Kurac, buraš Dolar. taka, aj pa te daj. Piše $17. Tako je i normalno. Nije! Piše ti ispod US 17. To je shipping. Al naše jebote, kurac. Dođi vamo. Veliko daj mi. Gde je? Šta? Vode? Izvoli vode. Ne, nego... Jeste kurac mu $17 za shipping. Daj da vidim. Evo, pogledaj ti. Daj da vidim figuricu, daj. Nema je. Htio se ti je sad staviti u pederušu. Daj da vidim. Nije ista. Nije ovo ta. Jebat će ti zato što je ova žuta sa nekom levom glavom. Daj vidim.
A ne, to nije ponuda da kupi, to je ponuda da proda. Ali podijeljeno sa 3, 67.000 podijeljeno sa 3. Zato što je to 3 figure. 28 dolara. Austrijskih dolara. Pa dobro, koliko ti to? Da, evo, 17. Eto, 17 dolara ili evra. Dolara uvek. Evo ga. Koliko je to? 16 evra. Dobro, recimo da je ovaj. Manje. A gdje ćeš ga prodati, Ivane? Gdje ćeš? Ne znam, prodat ću ga, ne kupujem, prodajem. To stolica se savila čim kad si seo. Nakupujem, prodajem, aj majke ti ujebate pozadinu. 3 figurice u Deksiku koštaju kao jedna ova. Ako je 17 dolara. Hoće neko vode? Nađe se, ne, ali pi iz aviona. Avion. Pa tako se kaže retardu. Iz vazduha. Iz aviona. A jebeš ga. Znaš kako bi mu sad udirao flašu, vas ću podala. Lego figurica. Ali ovo, ko zna koje je ovo godište? Pa nije ti auto, jebote, nije ovo auto, nego Lego figura. Pa upravo je stare figurice se prodaju za bog zna koliko. Da, znaš koliko Ne možeš samo skupe? da kupujem, prodajem. Ja mislim da sam ja Samo dobio jedan poruku. štit iz Lego seta ti košta 70 evra. Sad nam rada znam. Zavisi iz koga. Koliko ja... O, buraz... ako meni sad dođe iz Gigatrona, izvolite ovo Znate kako sam naručio? Reci da je slučajno. Reći ću im pogrešna adresa. Ako dođu i tata me pita, zašto su ovi tu? Ja ću mu reći pogrešna adresa verovatno. I vjerovatno će reći šta si naručio, Ćale će skonta da to da tebi treba. Someone's house. Negdje across. I izbrišem search history na Gigatronu. Pa ali... Ćale vjerovatno zna čime se baviš, da ti treba svašta za tehnologiju, ovo je da recimo relativno sve za tehnologiju. Imaš na sajtu da ideš šta si uzeo? Ne, evo na telefonu. Gdje si naručio? Na kompu. Jebeno si rekao da si bio u WC-u. U voice chatu. Ja zovem voice chat WC, zato što se piše WC. Mogu da ti nešto izgooglam na Teleonoru. Za moju ljubav. Ko jebe tvoju ljubav iskreno? Izgooglaj HDMI UVG na Gigatronu, sajt. A molim te, Čekaj. Kako se pretražuje slikovito? odi na... Imam ja to, Ivane. Evo imam ja. Znaš šta palim na ovome? Sorry ljudi, gasim snimak. Pazi, idemo okolo. A. Ne, osim vetar, ali nije. Ovo izgleda ko vozilo za tebe. Prati zakon, momak vozi po putu. Jebote. Foi! Jako sjebeš, ajde. Da. Dobar dan, ja sam Veljko, ovo ide na moju odgovornost ako sjebem treba. Slažeš se s tim? Da, već ćemo nešto. Okej, aj vozi ga u četvrtaj uraz. Ništa, ako ga sjebeš, jebi ga sada. Jebeš ga. Veljko mogu, ne pali. napunio se. Veljko. Pa ne treba... Sačekaš koji minut? Ide na 1. Ide na jedan, ajde. Sad kad ga zgazi juštru. Jako bi volio da patne, da plati, da izgubi sve pare, da ne troši na glupost. Ja isto. No već kuparneš, skupiš mi novi. Da. Novi. Sam ja ću kupiti novi. Ajde, onda. A da daš gas? Eto. Ja mislim da si ti sad najsrećniji čovek. Jer samo pokušavaš da sjebe. Ja, sad ću ga šutnuti odatle. Da pazi da ga razjebe. Hteo bi. Stvarno.
Sara, vidite? Da. Eto. Pusti ga neka vozi, pusti ga odače. Veljko, kako se ovo pali? Nemoj palit, sad čekaj. A? Wow! Novaki gaming moment. Aj opet, nije se vidjelo žbunja. Tverkuj. I onda on kaže nama mi ćemo razjebat. Kaže Novak da ćemo mi razjebat, lik dođe, stane na skuter i tverkuje. Evo ti. Nada. Ajde vidim, Buraz, moram... Ljudi, vozi motor. Joj, bote. Vozi motor, špiner. Vozi motorni bajs, Buraz. Do. Aj, uge. Userem se u usta tvoje. Ti nisi treba na ručku. Što treći? E, Nautiću, šta igraš? 99, idemo. Ovo ti je najteže. Ova piramida se uči. Koja piramida? Ajme, ne. Nije. Sorry. Mogu ja da probam, dam ti moju ciglu? Ne. Baguje. Ne, baguje samo na početku jer reklama treba da bude. Kontaš? Znaš kako se tako radi? Mogu da ti još jednom probam, Buraz, dam ti 10 dinara. Dobro, ja ne bi dao za 10 dinara da ga probam. Ne mogu Boga. Sjebe platite to. Duplo, Veljko je rekao da će mi kupiti novi ako ga sjebe, sam je ubite. Pa da, imate i snimak. Onda daj mi da ga... Ne, nemamo mi snimak. Imate snimak. To je snimak. Snimak, sam rekao. Snimak. Nj ili n? Na. Ok, eto onda, To snimak. ti isto kao da si rekao umjesto brat... sestra. Bljet. Ne, umjesto brata, bljet. Ja. Suka, bljet. Ja nisam. Ja sam traktor Tom. Jebem ti traktor Toma. Što traktor Tom, a zašto ne mene? Ja nisam kao. Zašto ovoliko driftuje, evo to? Zato što te jebem u kičmu. Ovo je mod, jel? Allah mod. Aj zove Pajića. Allah, motherfucker. E, Evo. Ogi. Jesi! Zove Pajića, cigane. Zove Pajića. Brate, ja strijam, mislim, ne. A vidi se ovo. A jebeš, izvadi. Ivane. Spreman si? Spreman sam, ajde kreni, snimam, ajde, šta se gubiš. Veljko, driver, ajde samo. To už bude. Nemoj se zebati. Taksi. Ali ovo je dobar outfit za slikanje. Ovo je dobar outfit za slikanje. Da, s ovim telefonom, dobar. Bez ovoga. Previsoko Nije moramo. previsoko, ajde. Siđi bez gasa, siđi. Sačekaj. Bez gasa, siđi. Sad daj gas. Malo daj gas. To se ovako koristi. Bez gasa, To daj se ovako gas malo. koristi. Daj gas da krene motor. O, pičku materinu, pazi sad. Već si vidio kako je Novak. Driver San Francisco. Driver za Xbox 360. Stani. Maja Đumić, carno. Jeste kurac. Jeste, parkiraj. Šta je? Parkiraj samo, to nije džumela. Ajmo. Đumića ćao. Evo ti streamamo na trovu, previše si debel, ne mogu da stavim noge. To. Stalo je. Hoj Hitla. S auto juri. Allah. MMV-a. Snimaš. Snimam Audi, dobar je Audi. Pazi se, vidjeti se gaće, evo te. Ćao. Momak. Pazi deca. Oni dalje pišti, jebot. O nemoj! Offroad. O previše debel, ne mogu da stavim noge. Wow. To, ajde, to. Brzo. 24. Toliko da je lokovo, jebe mu mater. Ćao.
Connection... U pičku materiju će preskočiti. Malo će ti 2 minuta, mislim da je 3 minuta limit, ajde se vrati se. Nije 3 minuta limit, nego može to pol sata sa toliko prostora. Koliko i piše prostora? Nešto? Ne znam. Aha, vidiš svi stvarno. Može pol sata. Ovo po kerabajtovima. Kilobajtovima, ja to znam kerabajt. Ivane, pazi! Gazi ga! Neko me zove, bol mi kurac. Kako si ti lud? Evo dobar, dva put pao. O, pičku. A kako voziš to? Čekaj, ne kontam. Desnom ovako. Prema sebi? Da, prema dole. A sa ovom levom šta ti kočiš, a? To je da držim. To je da držiš. Jebem mu. A ne znam ja da vozim nikad, mislim kao kontam, ali... Bijelo špide. Ajde sada, pun gas na Mađara. Dobro, pa nije čuo jebote. Linda, pazi! 24 Sasuke! Aj, pazi! A burac, rekao se, jaj! Sad dođe Murija. Ko misli to u auto, vidi ga. I onda nama govori kao nemoj sjebot ovo. Da, to je praktički neuništljivo. Jesi kuca? Noći ću, mogu li molite da prođem ispred tatine kuće, naše kuće? Ajde. Mogu? Aj jedan krug. Do tamo. Ljudi, vraćamo se brzo. Ljudi, idem do kuće da se kurčim, tati. Nećete pogoditi, daj Rica, aj. Brum. Passa sapa na polis. Passa sapa na nariz. Passa sapa na polis. Ko ti je ovo? Sova deca. Nije naš Pjer, dobro. Ajmo do Saškine kuće posle. Ne znam da je Saška živi. Ja znam. Moramo samo preko deponije ili okolo deponije. Oko deponije, ne do Bog da idemo kroz. Pa kroz, ne, ovo će se slupat. Oj, stop, piše stop. Znam, sporavam se. Piše stop. Aj, oključan je telefon, zar ne zove tatu i reci mu da... Čekaj, moram da zaustavim snimanje. Par 2! Jel da po načega ovaj prvi par se nije spojio? Part 8. A, u pičku. Već si snimao, a? Da. O, čuješ vetar? Ne čujem vetar, nego osjetim vetar. O, kao neće otpast. Gdje si? Proveri nogar, jel pao? A? Proveri nogar! Kakav nogar? Nije pao, ne brini se ti ništa. Malo koči. Eća. Jel neko prate ko 360 ide. O, i dalje kako ušao. Aj se zamenimo, šalim se. Aj, 4. Ne da ti Bog! Nemoj, neće ti. Mateo, Perle. Sotto na perle. O, Ali me voziš i dalje. I snimam s njegovim. Neće pasti, držim, ajde samo se držim i ja. Dobro, ajmo. Idemo? Čekaj, sad ni da se stavim. I vidi ti nisi debeo. I ja nisam, navikao sam na njega, nema veze. A? Aj malo si, šta ti Ne. Aj, čao, vozi. Mađarčina. Skini mi kapu, baš ti drži u ruci. Round me outside. Četvrta brzina. Nemoj, smanji, to je ovaj stavio cigan debil. Novače! Nemoj reći da je stavio, molim te. Nemoj biti peder. Stavio je samo kad smo doprilazili, nemoj reći. Novače, vratit ćemo se vamo, dobro? Ajde. Novače, hvala Bogu. Jebote, Novak pička. Aj, zamenimo se, posle i dođem. Ej, wow, slow down, bitch. Ovaj ne vozi kao ti, jebem ti sve. Ej, nemoj treću, pičko, ej! Suicide mission. Evo došao sam u 12 park, šta ćeš mi sad uradit? Tako si misli. Da te tučem. Ajmo do Saške, hoćeš? Da! Ajmo do Saške, molim te. Kumaš će on znati. Rećemo da smo punili gorivo. Ajde, brzo. U pičku materinu. Ja kočim prednju. Ajmo levo. Ajmo do Saške. Sad ona neće. Zvonit ćemo. Ja ću kupiti ovo. Pa? Onaj manji model. Aaaa! Marija brzina.
A šta meni govoriš ko pilot? Dajem u pičku, Ko pilot mi govoriš kao smanjujem brzinu, idem u desno. Naslonit ću se na tebe. To... Igor, šali se. Zoran! Stavi radi me! To mi je komošnica, pička ti materina. Šalim se nije. Okej, smiri se, nemoj trajati, nemoj. Sada ga zove tata ko jebe. Čekaj, mislim da nemamo dovoljno memorije da snimamo. Andrej, on pobrati se A? Nova pobrati se iznervirati jako. Nisam čuo šta? Nova pobrati se jako iznervirati sada. Gde je Novakov, brat? Sad ću doći. Gde? A zašto njemu ne rade košnice? Zašto će se iznervirat? Zato što ne rade vozi. Ja sam rekao sjebem platim, boli me kurac. Sjebem platim. Znam, ja dođem kući. Daj 1000 evra, tata, sjebao sam motor. Izgledaš lepše nego pre. Snimi me. Ajšam. Dobar telefon, jebote Nokia. Ovo će Peder pokazati novo snimati da sam moću u trećem i Dobro, recimo posle. Četvrta, 5 na sat. Ja ti više 5 na sat. Vidiš tamo Kia, ajmo do Mrkića da mu jebemo Kijevu. A? Ej, u pičku materine, nemoj trajit. Meni upalje špigavac. Ej, alo! Mene malo! Saška! Malo, mene malo! Ujebote tamo, onaj Gaski i pičku materinu. Gaski. Najebo si ga. Sad to na perle. Alo, Nemoj vozit. molim. Evo, otišli smo do Saške, evo vraćamo se, evo nas, tu smo. Ajde. Evo, dolazimo za minut, aj čao. Aj čao. Pa vraćam se, ajde, čao. Molim. Ognjene! Da? Jeba ću ti se mile majci kad Zašto? ti dao. Da si rekao ti si Bukvalno rekao dao si. dobro, evo idemo nazad, Saška ti je tu 2 ulice, aj čao. Aj se vraći odmah. Pa vraćam se, ajde, čao. Kidara jedna. Ja bi na tom mjestu ne bi se vratio, nek se žali policija, ja bi se ne bi vratio, veruj mi. Dik Kidara je žešća. Pazi Sotono. Sotone ne kvari. Sotono. Ajde, ostavi noge. Ajde, idi, polako. Sad se slupamo, sad razbijemo, dođemo onako, bez retrovisora. Spušta roletne. Pušta roletne I pakuje komadu pakete i čuva se internete. Sad ubrzaš, slabijemo se. Kako je rekao, ne jebaću da se majke. Nemoj mali, otpašće mi ovo sranje. Matingo, imam tvoj buket. Kažem ja, mami, aj kupimo buket. Ova za malo mi je bala, evo mi. Ja počnem jednom i drugom, to ti je onaj klač. Ručna košnica. Ajde, nemoj, evo te. Doran! Ja skrenu. Au, letala mi po baru vata. Ne vidi ovo, brate, svaka baba se nek se najeba. Pa tu ti živi da nisu Srnela. Mi zajebalo onda da sam na Belu da je moja mama Srnela, a tvoja mama Nataša, cijelo ovo vreme. To, jao, Ognjene. Koji ti kurac? Pa ne mogu se javiti, zove me Novak. Boli mi kurac. Kako znaš da je ovo? Pa video sam. Ne ginem se, okej? Snimam. Ja kad priđem, koliko mu bratima godina? 7. razred. Ne, dobro. Ćao Borise! Šta? Ćao.